Gospodin Živković, imali ste protivnika u rukama, ja bih rekao 80 minuta, držali ga ovako i da tako kažem, pripremali da ga savladate. Jeste se on batrgao u nekim situacijama, jeste vam napravio neke prilike, ali Radnički je danas delovao mnogo zrelije od veoma dobre ekipe Jedinstva. Videli smo dobar meč i prava je šteta što Radnički danas nije pobedio. Prava je šteta što Radnički danas nije pobedio. Jeste šteta, međutim, odnos igrača mojih prema igri i odnos prema nekim odlukama sudija mi daje za pravo da budem veliki optimista. Ja sam prezadovoljan odnosom normalno danas prema utakmici i igrom i ritmom utakmice kako smo mi pružili. Normalno rezultatom nisam, zato što smo morali da dobijemo utakmicu po prikazu igre. A sad što je nismo dobili, sve ćemo ovih dana da analiziramo, da vidimo o čemu se tu radi. Generalno ne vidim velike probleme, sem što smo mi ekipa u stvaranju, tako da su oscilacije ovog tipa rezultatskih najnormalnije. Ja se trudim sa stručnim stavom da te oscilacije budu što manje, da bi dalje držali priključak za vrh tabele. Neko na tribinama rekao, ja se s tim slažem, da je arbitar, vi ne volite govoriti o ovome, ali ovo direktno utiče na igru, da je arbitar danas poslat da ovde bude nerešeno. Zbog koga i čega ne znam. Prvi put javno govorimo o sudiji u ovom prvenstvu. Ne mogu da se bavim sad insinuacijama da li je poslat od strane nekoga, ali da je bio onako u većoj meri naklonjen gostima, to moram da priznam. Sad, da li je poslat, stvarno ne mogu da to komentarišem. Imali smo prilike, oni su u kontranapadu mogli, Perić je dva puta odbranio, ali smo imali mnogo više prilika i mnogo više igrali od njih. A mi smo držali stvarno, upravo ste 80 minuta minimum, izuzetno jak ritam utakmice i držali smo ih na njihove polovini, bukvalno 16 metara. Iz toga stvorili onako dosta dobar broj, izuzetno dobrih šansi, opet nismo realizovali, ali samo zbog odnosa prema igri moje ekipe ja ne mogu apsolutno ništa da im zamerim. Šta postaje ono evidentno, a to je da svi ovde kada dođu igraju sa 9 igrača u odbrani i sa pojedinim ili dvojicom u kontranapadu i u poslednjih 10 minuta se leži, prenemaže, grčevi, arbitri to dozvoljavaju. Jeste danas bila kiša, jeste bilo klizavo, jeste mnogo toga bilo na ivici, da li je prekršaj ili ne, ali i mi nešto razumemo od fudbala. Moja filozofija ove igre, najlepše igre na svetu, je da kroz igru dolazimo do rezultate. I ako uspemo da na kraju sezone budemo prvi kroz igru, prepoznatljivu igru, gde će u Srbiji da kažu, aha, evo ih Piroćanci, oni igraju tu i tu igru. Meni je to cilj ove sezone, da mi budemo prepoznatljivi po sportskim stvarima, to jest po lepoj igri i samim tim, a ako dođu rezultati, odlično, ako ne, Bože moj, mi ćemo i dalje da stvaramo igrači, da se Pirot važi za jedan fudbalski grad gde nema prljavih stvari i gde nema obstrukcije fudbalske igre.